slavu, roditeljima našim na radost, otadžbini našoj na korist. Amin. Daće Bog. Sa Kosova zora sliče, sliče novi dan. Pomaže Bog, narode moj. Pomaže Bog, narode moj. Oj Kosovo, Kosovo, zemljo moja voljena, zemljo slavnih vitezova, Lazara i Miloša, zemljo slavnih vitezova, Lazara i Miloša. Emisija Bum Bum Radija. Pomaže Bog, narode moj. Poštovani prijatelji, poštovani slušalci Bum Bum Radija, pomaže Bog i dobrodošli na vama već dobro poznatu frekvenciju 89,4 MHz FM stereo. Naravno, veliki pozdrav za sve one koji nas prate i putem internet domena www.bumbumradio.rs. Utorak, 20. mart leta gospodnjeg 2012. godine, kažu danas stiže proleće, pa evo, u skladu i s ovim vremenom i lepotom današnjeg dana, nadam se da će i raspoloženje koje budemo udelili sa vama biti isto takvo. Emisija Pomaže Bog, narode moji, u svom redovnom terminu od 9:15, 9:20 do 10 časova, svakodnevno na talasima Bum Bum Radija, već i godinama unazad, na razne teme, ali naravno uglavnom edukativnog i produhovljenog karaktera, ono što bi neki u žargonu rekli naše srpske, večite srpske teme i naravno pravoslavlje pre svega i zaista masa tema, masa vrlo bitnih stvari vezanih i za našu istoriju, ali evo i za našu sadašnjost, pa najzad i ko pozna istoriju, taj može i mnogo bolje da dočeka svoju budućnost. Danas jedna tema o kojoj do sada nikada nismo razgovarali u emisiji Pomaže Bog, narode moji, ali nada sve zaista interesantna i rekao bih bitna tema. Dakle, jedan segment društva kojim se nismo bavili do ovog momenta, ali evo, najavit ću našeg današnjeg sagovornika i najavit ću današnju temu, a tema je prosto srpski odbrambeni pas. Dakle, toliko smo se bavili i vojskom i vojnom strategijom i geološkim položajima, dosta smo se bavili slavnom srpskom istorijom i uvek smo zanemarivali i one, eto, koji su možda nekad bili takođe u prvim redovima, a to su kerovi. Ovog puta pričamo o specifičnoj vrsti kerova. Sad ja ne znam da li je to dobro rečeno, izraženo kad kažem kerovi ili pas. Dakle, ali srpski odbrambeni pas je nešto što je svojstveno Srbiji, evo, u zadnjih nekoliko, ako bih mogao da kažem, decenija. Naš gost će to sve preciznije da objasni. Dakle, o SOP-u, srpski odbrambeni pas, a sa nama u studiju je odgajivač gospodin Srđan Stajčić. Srđane, pomaže Bog i dobrodošao. Bog pomoga, bolje vas našao. Evo, kad kažem srpski odbrambeni pas, ljudi su mahom upoznati, ali postoji veliki broj ljudi koji se prosto ne bavi time i ne ulazi u to, kaže za kerove da su kerovi. Da li u principu ker je naziv koji priliči, da li je žargonski ili kako se kaže? Pa možemo ih nazvati kako god želimo. U suštini to je čovjekov najbolji prijatelj. Da, tako kažu. Neki ga zovu sop, neki pas, neki ker, neki već kako. Dobro, a SOP u principu, evo ja sam sad pomenuo i vojsku, dakle uvek su postojali vučioci kao neki najodanija vrsta pasa, pa čak eto i u samoj vojnoj službi. Međutim, evo kad se SOP pojavio, mnoge stvari se menjaju i mnogi SOP nazivaju srpskim brendom. Dakle, evo da krenemo od početka, koliko dugo već SOP postoji kao sorta i kako je nastao i kad je nastao i gde je nastao? Pa evo, ovako, SOP, da kažemo, zvanično postoji od 1991. godine. Nastao je na planini Romanije ukrštanjem više rasa pasa sa vukom. Sva ta ukrštanja izvršio je gospodin Nenad Gavrilović, travar vidar sa Romanije. I njegova želja u suštini je bila da napravi novu rasu psa, već da rekonstruiše starog srpskog mastifa. Znate kako se spominje onoj narodnoj pesmi Majka Devet Jugovića, zalajalo 9 ljutih lava. Znači, to je neki opis
srednjovekovnog srpskog psa, kog je gospodin Gavrilović u suštini hteo da rekonstruiše, a ne da napravi novu rasu. On je izvršio ta ukrštanja na planini Romaniji, ukrstio više rasa pasa sa vukom, a te pse koji su učestvovali, odnosno te rase koji su učestvovali u stvaranju srpskog odbrambenog psa, da kažem, njihovi preci su u istorijskom vremenu boravili na ovim našim prostorima. Rase koje su učestvovale u stvaranju srpskog odbrambenog psa su napuljski mastiv, Rottweiler, koji se uzimaju kao direktni potomci molosa koji su vodile sa sobom rimske legije. Tu je zatim tornjak, znači srpski ovčarski pas koji je pratio naš narod kroz sve seobe, kroz istoriju. Tu je i američki Stafford Terrier koji dodat rasi da pojača njenu srčanost, upornost, zdravlje, i na kraju dodat je Vuk. Vuk, jer je poznato da su se pastirski psi kroz istoriju parili sa ovčarskim, odnosno sa vukovima, i prosto to je i dan danas tako. Vuk je tu da izoštri ta neka čula, da izoštri neke te osjećaje iz prirode u tom srpskom odbrambenom psu. Sad samo Sređeno, prosti što upadam u reč, moram da pitam ono najosnovnije. Verovatno bi sad mnogi pitali možda jedno, ajde ako bih smeo da kažem jedan teološki pristup samom pitanju. Ljudi uglavnom vode ono što je, vole, dakle ono što je izvorno, ono što je sam Gospod napravio. Kada pričamo o srpskom odbrambenom psu, možda će mnogi izraziti sumnju iz domena ljudi koji vole ovu emisiju, ili da kažem ljudi koji su srpski nacionalisti i koji vole da drže do izvornog, i onda će reći, zašto, ako je to mešavina, da li je to onda nešto što je pravo? To je ono što i meni nije bilo jasno, ali evo ti si i sam rekao meni, ali dobro, evo i slušalci da čuju, da zapravo je malo vrsta koji su, dakle, sve su ukrštanja. Pa sve na ovom svetu je napravio Bog, da kažem stvorio. Pa da. Tako i preko gospodina Gavrilovića verovatno usmjerio tog čoveka da napravi tako nešto, da rekonstruiše. Ali mislim i na druge rase, i druge rase su sve zapravo i vuček nije izvoran pas. Sve rase danas nastaju kombinacijom više rasa pasa. I svaka rasa se kroz decenije nešto promeni i izmeni. I zato postoje ti neki standardi koji se dopunjuju, menjaju i tako dalje. Srpski odbrambeni pas ima, kažem, tu neku svoju istorijsku priču, i sad gospodin Gavrilović je želeo to da produbi, da to nastavi. Znači sva ta ukrštanja su dovela do tog jednog psa i on je njemu dao ime Srpski odbrambeni pas. Zašto baš srpski odbrambeni? Pa, srpski, jer je zemlja porekla Srbija, Srbin ga je, da kažem, rekonstruisao. Odbrambeni, jer mu je pre svega namena da brani, ne da napada. A pas je pas, čovjekov najbolji prijatelj. Da, evo sad, kad smo već pomenuli te izvorne pse, dakle, koje bi vrste eventualno mogle da se svrstaju u tu rodonačelnu vrstu izvornih kerova? Znamo, šarplaninac nije, vuček nije, dakle, svi ovi najče Doberman nije. Šarplaninac, jedna, da kažemo, naša izuzetno stara pasmina, potiče isto od molosa koji su došli sa Tibeta, i jednostavno bio u jednoj takvoj sredini gde nisu mogli da opiru druge rase pasa, i on je tu zadržao te neke svoje autotokne osobine, taj izgled, prosto nisu mogli drugi psi da utiču na to. Doberman, Rottweiler, ne znam, tako druge neke rase, Dog Argentina, sada ne pričam mnogo o njihovim rasama, jer imamo našu, su takođe rad entuzijasta. Nastali su radom entuzijasta. Doberman je stvorio neki Doberman, Dog Argentinu su stvorili Argentinci, samo što iza njih stala cela država iza tih ljudi koji su pravili rasu. Dok mi kod SOP-a borimo se, eto tako, uz pomoć Božiju, sami se međusobno dogovaramo, pomažemo, konsultujemo i imamo to što imamo. Dobro, 1991. do 2012. SOP je, koliko ovako laički ja mogu da komentarišem i koliko sam čuo, pokazao izvestan niz prednosti u odnosu na drugi kerove. Ono čega se mnogi plaše kada se kerovi pominju je ta nelojalnost i često neko dešavanje u
u glavi životinji kada napada redom, pa ponekad imamo primjer da čak napadne i samog gazdu. U tim pričama najčešće se pominju bulovi, pitbull terijeri, ali evo, kakva je prednost sopa? Pa Bogu hvala, evo, od kad postoji rasa, mi ne znamo za tako nešto da se desilo. Da je sop napao svog vlasnika, nekoga iz porodice ili tako nešto slično. Dakle, sop je bukvalno konstruisan da brani kad dođe neko nepoznato napada. Znači, izuzetno je rezervisan prema strancima. Prema strancima je izuzetno rezervisan, dok je za svoje ukućane, za vlasnika, za porodicu vlasnika jedna, da kažem, prava masa. Znači, tu nema... I svaki vlasnik sopa tačno zna kako će njegov pas da odreaguje u datom momentu. Prosto to tako mora da bude, jer je to poprilično velik pas. Kada se izazove kod njega taj negativan nadražaj, on je izuzetno silovit i potrebna energija da se to sve zaustavi i da se ispravi ta greška koja eto, možda rezultira nekom nesmotrenošću ili već. Koliko je sop zahtevan i što se tiče neke pažnje i da kažemo iskrene aktivnosti? Sop je velika pasmina i sad njima je potrebno dok su štenci da imaju kvalitetnu ishranu, dok im se ne formira taj, da kažemo, skelet, kostur, moraju imati kvalitetnu hranu i veterinarsku negu. Kada sopa odgajimo do neke, da kažemo, prve godine života, posle ga možemo držati, ono što bi rekli ljudi, na hlebu i na vodi. Prosto nema nikakve velike prohtjeve. Nije čest gost kod veterinara, nisu se još tu zapatile neke ozbiljne bolesti, tako da je po tom pitanju više nego zahvalan. Gospode Bože, i svi sveci, i svi sveti srpski preci, ujedinite sva srca naša, svu snagu našu, svu volju našu za pobedom, da s njom budemo tvorcu našem na slavu, roditeljima našim na radost, otadžbini našoj na korist. Amin. Daće Bog. Sa Kosova zora sviće, novi dan. Pomaže Bog, narode moj. Pomaže Bog, narode moj. Oj Kosovo, zemljo moja voljena, zemljo slavnih vitezova, Lazara i Miloša, zemljo slavnih vitezova, Lazara i Miloša. Emisija Bum Bum radija. Pomaže Bog, narode moj. Da, i evo nas u nastavku emisije, dakle današnja tema SOP, s nama je u studiju odgajivač Srđan Stajčić. Ima sad tu dosta pitanja koje se negde po nekoj svojoj logici vežu. Pre nego što pređem nešto konkretnije, moram da pitam Srđana jedno logično pitanje. S obzirom na namenu, odanost, lojalnost SOP-ova i na to da još nije zabeležen jedan negativan primjer reakcije srpskog odbrambenog psa, zbog čega do sada to nije stavljeno na malo veći pijedestal, na neke više ingerencije i zbog čega SOP kao zaslužan pas nije pronašao svoje mesto u MUP-u Srbije i Vojsci Srbije? Pa ne može se baš reći da nije pronašao. Ima par primjeraka koji su našim, skraćeno rečeno, PTJ. A ima? Tako pa to je dobro vest. Naš čuveni dreser Mirko Sirković, koji inače obučava pse za policiju, ima svoju čak odgivačnicu SOP-ova. Tako da su oni našli svoje mesto, ali ne dovoljno. Nažalost, preplavljeni smo ovim rasama sa zapada, kao i sve što naš narod voli da dođe sa zapada. Uvozimo svinje iz Argentine, piliće sa Tajlanda. I sa genetski modifikovom. Tako je, da. A mi ono što želimo, odgajivači SOP-a, da napunimo Srbiju SOP-ovima. Da, odlično. Gde za sad, evo, 91. su SOP-ovi najzastupljeniji što se tiče same naše zemlje i srpskih zemalja, naravno mislim i na Republiku Srpsku, i uopšte da ih ima, da li ih ima u izvozu? SOP-a ima, po mom nekom mišljenju, najviše u Republici Srpskoj, ali ipak je tamo i da kažem, matica. Ima ih u Vojvodini,
Ima ih u Pirotu, ima ih u Kruševcu, ima ih u Beogradu, doduše ja mislim najmanje u Beogradu. I tako po tim nekim manjim mjestima. Ali prosto nisu našli svoje mjesto pod suncem ovdje još uvijek. Zato i radimo sve ove stvari da bi mu omogućili da se useli u naše domove. Da mu damo šansu da bude deo nas i naše porodice, našeg dvorišta, našeg okruženja, jer stvarno je to pas koji to zaslužuje. Negdje sam čuo da je veliki broj nekih poznatih ličnosti već ima sopa i da dosta ljudi ovako koji su kvalifikovaniji pri izboru psa čuvara izabere baš sopa. Tako je. Između ostalih, eto, naša prvakinja u kickboksu, Stanka Savčić, ima 2 sopa. Pevačica Sanja Đorđević također je imala sopa. Emir Kusturica, isto vlasnik jednog ili više, sad ne znam tačno. On je svom prijatelju Diego Maradoni poklonio sopa. Čak i on ima sopa tamo u Argentini. I tako dalje, sad da ne bih nekog zaboravio. Sada kada pričamo o svemu tome, dakle, neki će kažu, dobro, a gde možemo da ih nabavimo, gde možemo da se raspitamo, neki bi možda volili da vide da li to ima negde po internetu, po sajtovima, gde su odgajivačnica, evo, ja kažem, Srđan Stajčić sedi pored mene, to je Plavi Vitez. Plavi Vitez, tako je, poznatiji sam u svetu sopa kao Plavi Vitez. Svako ko je zainteresovan za bilo šta više o sopu može da se javi preko Facebook stranice ili na moj telefon koji je 063 36 47 48. I ja ću svakome ko je čovjek dobre volje, želi tako nešto da ima, da pomognem i pri izboru pasa i savjetovanje oko odgoja i šta god da treba. Da li je komplikovano baviti se odgojem sopova i koliko je to zapravo zahtjevan posao i da li ga to faktički mi ga možemo nazvati da je posao, jer to kad se tome posvetiš za drugo teško da ima vremena. To je pre svega kažem jedan hobi, jer prosto nije neki unosan posao, inače bi masa ljudi onda gajila pse, ne bi se niko opredelio za nešto drugo. Ali čovjeku to prosto uđe u krv, ta ljubav prema psima i ti štenci koji dolaze na svet i to neko njihovo odrastanje i sutra kad vidimo da smo usrećili neko dete ili porodicu sa tim psom, nekako budemo ispunjeni. Dakle, ipak je i tu ljubav dominantna, pre svega, rekao. Tako je. Dobro, odgajivačnica Plavi Vitez nalazi se? U Jakovu. Jakovo, dobro. Opština Surčin, ko ne zna za Jakovo. Ma nema ko ne zna za Jakovo, to nije sporno. Dobro, a broj štenaca, da li je to uvek uslovljeno, da li je broj ograničen ili svako ko sad, evo sad, na primjer, hoće 570 ljudi sluša emisiju i hoće svi da uzmu po jednog sopa. Mislim, prvo što će pitaju koja je cena, pa evo, pitam i ja tebe. Pa cena je, da kažemo, 200 eura, neki prosjek, zavisnosti od kvaliteta pasa. Ono što je bitno, kako biramo i kako cenimo pse je njihov karakter. Znači, sop mora da ima karakter i karakter. Jer nama ne znači ništa pas koji je težak 60 kg i koji je brz i sve, ako je on plašljiv. Znači, za plašljive pse u ovoj priči prosto nema mjesta. Znači, sop mora da ima karakter i vi možete da vidite kuće koje košta 400 eura, ali ono obdareno, znači, tim karakterom i to je ono pre svega što formira cenu pri kupovini psa. Koji je životni vek sopa? Pa to sve sad zavisi. Ajde da kažem nekih 10-12 godina ako je pas normalno tretiran i ako se o njemu brinulo onako. I sada srećete neko ko računa, eto, kaže, imam ljubav prema psima, volio bi da uzmem jednog sopa, da imam kao branioca svog dvorišta, svog ognjišta i sada računam, dakle, negde u optimumu je 200 evra, dakle, sama kupovina, dakle, štenca. Na šta još može da računa kao rashode na nekom mesečnom nivou? Hrana? Tako je. Pa to je ono što smo već pričali na početku, hrana i u prvih 6 mjeseci 7. Da, pa potrebno je da dok štene sopa onako se formira jednog dobrog psa, potrebno je nekih recimo još 300-400 eura, eto da kažem.
A koliko pažnje i treninga je potrebno obavljati sa sopom u tom prvom periodu? Prilično mnogo. Zato što je sop veliki pas kome je potrebno kretanje. Ako sopa stavimo na lanac ili ga zatvorimo u boks i on se ne kreće dovoljno, to je pas koji je inače atleta. Pokrivit će se, deformisat će se. Inače mora biti socijalizovan sa ostalim psima, da se kreće među ljudima, da ne bi postao neka zver u našem dvorištu. To ne treba nikome. Ali to nije ni bilo do sada. Pa tako je, svako ko se odluči za sopa zna šta mu sleduje, koja je briga oko psa i tako da, eto, mi to nismo imali do sada, ali i imam iz tog nekog iskustva viđenje da ko uzme jednog sopa, obavezno kupuje još jednog. Da. Ko ima ženku uzima mužik, ko ima mužik uzima ženku. Prosto ljudi se zaljube u tu rasu koja nije mogla doći do izražaja od raznoraznih, da kažem, uvoznih rasa, da ih sada, daleko od toga da ih omalovažavam, ali čisto dajmo šansu srpskom psu. Da, zbog čega drugo kad imamo svoje. Koliko dugo postoji Plavi vitez? Pa, recimo nešto više od 2 godine. Kakvo su tvoje iskustvo nazad 2 godine i kako su ti očekivanja? Pa moja iskustva su više nego dobra. I očekujem još bolja, znači još više dobrih pasa, kvalitetnih štenaca, još više interesenata koji će se odlučiti za srpskog odbrambenog psa. Da, da li misliš, sad bi mnogi rekli, bilo bi vrlo dobro da je Plavi vitez imamo na sajtu, pa da se pogledaju i kako to izgleda na nivou nekih slika, nekih videoklipova, da li razmišljaš o tome? Pa, postoji na Facebook stranici Plavi vitez, postoji masa slika naših pasa. Također postoji na internetu forum posvećen srpskom odbrambenom psu. Pa eto, tu ima mnogo i klipova, i slika, i kontakti, i drugih odgajivača. Koliko ima odgajivača u Beogradu? Koliko ima u Srbiji zapravo uopšte? U Srbiji pa ima nekih, recimo, 10-ak onako ozbiljnih, onako fino raspoređenih. Dakle, nije velika. Od Subotice preko Sremske Mitrovice, Inđije, ja sam vamo, da kažem, Beograd, imaš jedan gospodin tu u Beogradu, Niš, Kruševac, Pirot, da nekog ne zaboravim, Valjevo također ima odlična odgajivačnica. Dakle, faktički je cela Srbija pokrivena. Tako je, da. Da li i koliki broj štenaca ima, recimo sada kod tebe u Plavom vitezu, ukoliko sad krene neka pomama i kaže evo hoću, jel bi mogo sad jednu Pa ima nešto na raspolaganju, ne nešto puno, ali bit će, pošto mi u kontinuitetu tokom cele godine planski parimo naše pse, gledamo to, dobijemo dobre pse. Ne idemo toliko na kvantitet, više idemo na kvalitet. Da. Dakle, sop isključivo ide uz sopa, nikakvo drugo mešanje ne bi doprinalo bilo kakvom kvalitetu, pretpostavljam. Tako je. Znači, sop. Dobro. Plavi vitez, 2 godine postojanja, Srđan Stajčić, ajde da kažemo u jednoj progresiji, pozitivnoj, što se tiče, dakle, ne sad samo prodaje sopova, već i edukacije stanovništva i građana Srbije šta zapravo sop znači, koji je to kvalitet i koja je prednost ostalo u odnosu na druge, ali možda ću se ponoviti i vratiti na još jedan detalj koji je po meni bitan. S obzirom na praksu koju je sop dokazao i pokazao do sada, s obzirom da je to srpski brend što se tiče tog sveta, da li misliš da bi ipak sop kao takav trebao da nađe mnogo veću zastupljenost u društvu i pod 1 i pod 2, da li smatraš da bi i država s nekim realnim sredstvima trebala da potpomogne odgajivačnice sopova i uzme ih za jednu višu namenu? Tako je. Naša, da kažemo, naš cilj pre svega nije prodaja štenaca, već da napunimo, što sam već rekao, Srbiju srpskim odbrambenim psima. Da svako dvorište... I to je jedan vid patriotizma, ne? Tako je, da svako dvorište čuva srpski pas. Svaka čast nemačkim i ostalim pasminama engleskim, ali dajmo šansu srpskom psu. To nam je pre svega štence, takođe poklanjamo, ali poklanjamo ljudima koji će doprineti širenju rase. Znači, nama ništa ne znači poklonimo štene nekome ko će da ga drži u nekom zadnjem dvorištu, niko i da ga ne vidi. Prosto
To nam nije neki primarni cilj. Da li će država nešto preduzeti po tom pitanju, za sada ne znamo, pošto sop u suštini još uvijek nije ni priznata rasa od FCI institucije ili već kako. I ono što je najbitnije, što mi tražimo, to je da njega prizna naša nacija, prizna srpski narod. To mu je u suštini najveće priznanje. A zbog čega ta srpska, kako se kaže, asocijacija federacije ne želi da prizna SOP? A kad je SOP u kršenju isto kao što je Vuček, kršenje je dobro? Zato što SOP-u fali još malo vremena, da se ujednače jedinke, da se standardizuje, ali tu je pre svega problem što odgajivači SOP-a iznad svega prednost daju karakteru pasa. Dok recimo vi kad idete na izložbu, tamo svi gledaju koji je pas najlepši. Znači tamo pobeđuju lepi psi. A nama ništa ne znači lep pas. Znači nama pas lepa bez karaktera ništa ne znači. I još uvijek mi hoćemo da učvrstimo taj karakter 100% u SOP-u, pa ćemo posle se bavimo sa tim vizualnim delom. Koliko vremenski je potrebno se te ćelije, te jedinke i taj karakter savrši? Potrebne su decenije. Dobro, decenije već rada. 2 imamo iza nas. Tako je, znači imamo 2 i potrebne su sigurno još jedno 2 da možemo sa ponosom kažemo imamo rasu 1/1. Ali opet moram da primetim, ne znam da li deliš Srđane i ti moje mišljenje, da srpski narod opet nije u dovoljnoj meri upoznat sa sopovima ukoliko bi zapravo trebao kao neki, ako mogu da kažem, svoj brend, a složit ćeš se da je na neki način brend. To je jedan od razloga zašto sam ja sad ovdje, ja želim pre svega da obavestim našu naciju, naše slušalce da postoji jedan takav pas i da ga predstavim u nekom najboljem svetlu koji on to i zaslužuje. Da su ljudi mahom dali prednost drugim rasama, sad naravno svako ima pravo na svoj izbor, a mi smo tu se borimo za SOP-a kao što se on bori za nas. Koliko ti imaš SOP-ova? Pa plavi vitez ima za sada 2 mužjaka i 7 ženki. Dobro, srećan jednog dana ako budemo kupovao kuću, pošto sad živim u stanu, nažalost, obavezno ću se javiti bar za jednog. Biće mi drago. I još jednom da pomenemo, dakle, na Facebook profilu pod nazivom Plavi vitez, tako je. Forum, dakle, o sopovima. Tako je, forum odgajivača i ljubitelja srpskog odbrambenog psa. I broj telefona Plavog viteza? 063 3647 48. Dobro, naravno, poštovani prijatelji, poštovani slušalci, mi ćemo u svakom slučaju nastaviti saradnju sa Plavim vitezom i sa gospodinom Srđanom Stajčićem. Krenut će jedna mala kampanja, tačnije u vidu malog oglasa, tako da ćete preciznije biti informisani i neprekidno podsjećani gde i na koje kontakt telefone, na koje brojeve telefona možete da se obratite. Srđane, sam kraj emisije, da li ima nešto da je bitno da smo propustili da kažem? Pa ja mislim da nema. Ono što je poenta cele priče je da u Srbiji bude što više sopova. To je ono što je naš neki cilj, samo da ljudi daju šansu srpskom psu. I verujte mi, neće se pokajati. Kao što se ja nisam pokajao, a pre sopa sam imao kao veliki ljubitelj pasa i drugih pasmina. Ali to je ono nešto, kada vidite psa i pogledate moču, osjetite taj neki, da kažem, u stomaku feeling da je to. Kao da je došao iz nekog tog srednjeg veka i pojavio se onako surov, koščat, spreman na svaki vid borbe za svoj opstanak i za svog vlasnika. Lepo zvuči. Srđane, hvala što si danas bio s nama u 10 sati na časovniku Pink taksija i naravno vidjet ćemo se opet, ima tu mnogo toga da se kaže i ispriča. Tako je, hvala vama pre svega, a mi ćemo se, nadam se, i dalje družiti. Sve za dobrobit SOP-a. Tako je, prvenstveno za dobrobit Srbije, a samim tim naravno i SOP da tome doprinese. Poštovani prijatelji, poštovani slušalci Bum Bum radija, ovo je bila emisija Pomaže Bog, narode moji, koja se emituje svakodnevno u terminu od 9:15, 9:20 pa sve do 10 časova. Danas prvi put interesantna tema kojom se do sada nismo bavili do sada, ali evo kako smo počeli, tako ćemo verovatno i